Uvijek imam dilemu kad prođem pored ove pečurke. Da li je to Dragan Nikolić imao neku viziju da će to vreme u kojem je on živeo trajati dugo i da će ovaj izložbeni paviljon u obliku pečurke i onaj tamo mali prostor gde je koncipirano da se čuje violina, klavir, da će to vreme trajati dugo. Očigledno da se ili Dragan Nikolić prevario u svojoj proceni, što ne bih rekao, jer i prvomajski cvet, zabavište, i ova pečurka, i ovaj park, i sve to što je on imao u svojoj glavi i uradio, to sve detalji koji karakterišu ipak jedno vreme gde je to ljudima bilo potrebno. Radnice ostave decu i odu na posao. Kada dođu veliki kupci sa strane, onda dođu u izložbeni paviljon i pogledaju šta će da kupe. Zašto da ne da neke letnje večeri se ovde ne čuje violina? Nema više ni paunova, ni svih onih interesantnih životinjica, nema. Pogledajte i ambulant. Sve im je Dragan ovde smislio i napravio. Posle koliko decenija, sve ovo je sad u korovu, propalo. Prvomajski cvet je srećom kupio grad i on živi. Ovde više nije 1. maj, ona tamo stoji bez razloga. Ovo je sad Demir Oljo. Ovo ovde je kupio Piroćanac. Dragan bi ujutru u 6 dolazio da obiđe park. Da li je ikada moglo da se desi da u parku bude ovakvo korova kakav je sad? Nikada. Sad je ovo sve napušteno, propalo. A ova pečurka stoji kao spomenik dobroj ideji, viziji koju ima ovaj čovjek ili surovom vremenu koje nas je sada napalo. Ne znam, ali ono je bio neki meki socijalizam. A ovo je surovi kapitalizam. A i ljudi su se mnogo promenili. Evo, ovo je naša istina. Ovo zida privatnik, ovo zida privatnik. I to je kapitalizam. I to je nešto čemu se sada teži. I to je nešto što bi trebalo da bude dobro. Ali, gde je Draganova duša? Gde je vizija? Zar sve ovo nije mogao da sačuva neko ko je privatnik i da mu ovo koristi ili mu je ovo balast? Ne znam, to oni bolje znaju od mene, ali uređeno dvorište, uređen park, nikome ne smeta. Eto, ovo je Pirot na vodi, a ovo je Pirot koga više nema. Toliko sa Kejem.